To je zato što znam da se priča ceo život, ti stvari zapravo ti radiš za DB, ja mislim da je to definitivno. Pa to se pa nikad nisu imali poverenje u mene. To se davno zna. Ja sam pitao te šefove koji su moji prijatelji. Oni kad padnu, oni dođu kod mene i ispovedaju se kao kod psihijatra ili kod vladike. Ali, a kad su na vlasti, uglavnom me uhapsili. Ja kažem, recimo, šta bi vi meni radili da su ovi rekli da me apsete? Pa kaže, vrlo rado biti u apsiju. Da je moguće. A kad padnu, oni dođu kao moji prijatelji.